Bombardovanje i ubijanje Narodne biblioteke Srbije od strane nacističke Nemačke 6. aprila 1941. godine simbol je udara na naš duhovni i nacionalni identitet. Zato je veoma važno i u ovom vremenu da zaštitimo temelje našeg duhovnog i nacionalnog identiteta, našu veru, jezik, pismo, ćirilicu, našu kulturu i istorijska sećanja. Zato smo danas ovde da i na delu pokažemo koliko je za našu patriotsku koaliciju Dveri DSS važno negovanje naše nacionalne kulture, zaštita naših duhovnih i nacionalnih vrednosti i istorijsko sećanje na svo stradanje srpskog naroda u 20. veku.